pošto je 8. mart, imamo i specijalnu gošću, ali ne dolazi sama. Jer kako bi to dama došla sama bez pratnje muškarca baš na današnji dan? A ona ima najlepšu moguću pratnju i najlepšeg mogućeg muškarca. Naša zlatna košarkašica Milica Dabović sa Stinom Stefanom. Ja ću dati cveće za 8. mart. Hvala, srećan praznik. Pa Daso, gde ćeš ti, odnode svojim putem. Koliko ima Stefan? Stefan, 13 meseci. 13 meseci? Da, moj broj. Tvoj broj, da. Dresa. Ja, i kosicu i sve. Veso, hoćeš li paziti na Stefana, molim te? Sad ono će da se igra s njim. Normalno, on čovjek ima svoja posla. Šta njega briga što si došla da snimaš emisiju? Tako je. Pa neodoljiv ti ovaj sin. Da ga vidite tu. Čupa, pa ima plavu kosu, pa sladak je, na mamu je sav. Jel misliš da će biti sportista, Milice? Hoće, mora, futbaler. Mora, futbaler. Već sam ja to odredila, znam koliko vremenski da provodim vremena na terenu i koliko puta treba da... Tako je, mora. Kad počinje? Šalim se, znaš kako. Ali bit će futbaler, sigurna sam. Šalim se, ali bit će futbaler, sigurna sam. Toliko šalim. Mislim, nisam odredila još trening, koliko će vremena da provodi na terenu, to će on sam, ali mama će ga forsirati. Nema šta. Nema ništa bez porodice. Tako, a dobro, ako tako kažeš. Vidim neku loptu Jurije, sad ali ova novogodišnja zaostala negde naša kuglica ili neka druga lopta, Bože moj. Sreće, obožava lopte, ja mu nisam ponela danas, ali... A volim? Da, baš ih voli. Bavo, bavo bebo! Izvali. Tako, baci. Ne, ne. Ajde. Baci tamo tetama, ajde. Sad će onda se popenje gore. Obožava stepenice. Snalazi se, vidiš. Ajde, ajde. A kako ćemo dole? Šta ćemo kad krene dole? E, pa moramo da jurimo za njima. Jel ga pazite, gospođo? Pazite ga. Milice moja, sva što ima novo kod tebe, sad ćemo pričati. E, ti si nam inače i Italija, otvorila si nam prvu sezonu, pa posle drugu. Ona si malo otišla, otputovala, pa te nije bilo i sad ti se vratila opet u Beograd. I bila sam malo trudna. I malo. I evo rezultata tu. Tako je. Ali to sam, to je najvažnije. Da, i sad si ponovo u Beogradu. Jesam. I kako su ti planovi? Vratila si se i u košarku. Jesam, vratila sam se. Pa baš sam srećna što sam se vratila. Ja sam rekla par mjeseci pred porođaj, uvatio me takav adrenalin i ja sam samo sanjala o tome da se vratim na teren. Stvarno? Jeste. Par mjeseci pred porođaj? Jeste. A pre toga nisam uopšte pomišljala da se vratim na teren, da se vratim košarci, ali nekako me to uvatilo i sama ta slika da će dete da me gleda na terenu me nekako oduševljavala i činila me baš ponosnom mamom. Ali želela sam i da me on vidi, da se on ponosi sa mnom, jeste da je još uvek mali, ali ništa lepše, igrala sam par meseci u Albaniji, u jednom gradu na moru, zove se Valona, klub je Fljamurtari i nema zaista ništa lepše nego kada te tvoje dete gleda i kada ne trepće uopšte i kada se samo smeje. O, izvoj, bavo! Pa da ti mama sada ima za koga da igra posebno i da nam donese nove medalje. To je neki poseban osjećaj, Nataša. Tad letiš na terenu. Hoćemo li mi, kako kažeš na Instagramu, Stefanova mama, nije više Milica, nije Stefanova mama. Hoćemo li mi Stefanova mamo u kuhinju malo? Hoćemo, jedva čekam. Stvarno? Da. Tvoj specijalitet? Jeste. Iz svojih krajeva? Jeste, u stvari specijalitet moje mame i koji mi obožavamo da jedemo i kad se god vratimo sa putovanja, to jest kad smo već negde blizu kuće, zove mama, kaže mama, molim te, spremaj raštan. I raštan je specijalno donešen iz Herceg-Novog, tako da znaš, iz naše bašte. Pošto je mama pre par dana sletela u Beograd sa punom kesom raštana koju je tata poslao. Domaći znači. Tako je. E, da znaš da ću otkriti tajnu, i ja imam raštan isto tamo na moru u Crnoj Gori, da znaš. Pa, jel tako je? Jesi probala? Jesam, moram da priznam, meni malo nekad bude jači ili ga moji ne znaju spremiti, pošto nisu moji iz tih krajeva. Tako da jedva čekam da probam tvoj original raštan. Dobro. Ja se nadam da te neću razočarati. Nadam se, ja, hajdemo. E,
lepa, Milice, vratila si se ti treningu, sad kao mama, baš ima novosti puno kod tebe. Pa da. A i praviš nam, dakle, ti si iz Herceg Novog, za one koji možda eventualno ne znaju, pa kažeš i moji krajeva da se zna odakle je to u stvari. Jeste, iz Herceg Novog. Da. Grad na moru, predivan. Miriše dobro ovaj kuvanje, ali dok ne budemo... rekla sam ti, Njam, njam. Dobro miriše. Kako se pravi? Znaš kako, mi treba prvo da stavimo vode. Vodu u šerpu. Jeste. Stavimo to i stavimo suvo. Suvu slaninu, suvo meso, kobasice, šta god. Ovako mogu ja to i sitnije malo. Može. I pustimo to da se kuva određeno vreme, dok meso i sve to što smo stavili ne omekša. Dobro. Kad to omekša, sad ja ne znam da li trebam da stavim, pošto nije omekša, ali nije se skuvalo. Mi ćemo se praviti da jeste, znači prošlo neko vreme pravimo. I sada da, pošto imamo gotov, tako da ne moramo da čekamo. Super. Onda stavljamo raštan. Uh-huh. Ovo je raštan koji smo pravili, šta iz bašte. Dakle, nešto slično, nije zelje, nije kelje, to je raštan. Jeste, raštan. I prilično jak, mislim, ukusam po sebi. Jeste. Baš je jak. Zdrav je. Malo je kao na... Nije beli luk, ali kao da... Na neku travu. Na neku travu. Tako jak je, kako bih vam rekla, ne znam. Ima da se kupi kod nas, naravno. Ima, ali na rijetko kojoj pijaci. Mora dobro da se traži i da... Jeste. Kogod hoće da kupi, ali odličan, zdrav je, prezdrav je, raštan, mi ga obožavamo. Eto, mi ga stalno jedemo. Jeste zdrav, tačno. E? I kuvamo raštan. Uh-huh. Znači, raštan treba da omekša, to je najbitnije. Dobro. I kada raštan i meso, naravno, omekšaju... Dobro. I puste sve što... Znate koliko određeno vreme, koliko krompir treba da bi se skuvao par minuta. On ovdje pravi po svom čovjek. Šta ima tu, šerpi, oho, milina jedna. Jel volite kod tebe u kuhinji da otvara, zasvara sve, pioku, Nataša, sve. I to sve što ne treba. Ima milion igračaka, ali ne. Ali. On sve što ne treba. Najviše voli da jede kućiju hranu. Jao, ti ne veruješ. I sad ja njima spremim ili dam granule, imaju posebnu zdjelicu granule, voda i imaju onu njihovu hranicu, da, znaš, da, za paštetice. Znam, da. I moja Nataša, ili ja odem tamo, trčim naravno svaki put, trčim ti svaki put da, ne znam, stavim veš u mašinu, da složim nešto i čim se ja vratim, kad je on miran... Znaš nešto se dešava. Znam da jede kućiju hranu. I dođe mi da vrisnem, nemam gdje da stavim kućiju hranu. Jer kućiju ne može da popne gore da bi jelo. I on je sa... Ali on to toliko ukusno jede da ja razmišljam da li da ga stavim na kućiju hranu zato što ništa drugo ne jede. Vidim, morat ću probati ja, pošto ni moji neće da jede ništa. Ali, Nataša, on je tako težak na hrani da ti ja to ne mogu opisati. Možeš mi opisati. Znači, veruj mi, možeš. Onda imamo isti problem. Ja, nevjerovatno. Skuvali smo raštan. Dobro. I stavimo krompir. Koliko vremena se kuva, otprilike? Pa, otprilike, Nataša, dok on ne omekša. Sve je dok ne omekša. Dokle on baš, da, zato što on zna baš da bude kao kupus i sve. Znači, nema tu vremena, sat vremena, više, manje. Okej. I... palo nam je malo, stavimo krompir. Krompir ide unutra. Jeste, krompir smo stavili i krompir dok ne omekša. Dobro. Stavimo suvi začin. Uh-huh. I i probamo. I to je to. I to je, Nataša, prste da poližeš. Ja ga jedem dva dana, od jutra do mraka. Zaista. Majke mi. Jer jede ovaj maleni? Ne, on to naravno ne jede. Pa da, njemu to ne pada na pamet. Na pamet, da. Ali... Mogu... A nje. Tako, uzmi. Aha, i ti da staviš. Ajde, stavi ti. Baci. Bravo! Bravo! Ovdje nam je gotov raštan. Ovdje gotov raštan, toliko miriše da... Uf, njam, njam. Ko će da dođe da proba? Neko ko nije probao. Neđo, znam da ti jesi. Ti si iz tih krajeva. E, baš mi je drago što si spremila svoj specijalitet, znači ono što stvarno jedeš. Jeste, pa naravno. Evo, izvoli. Miriše dobro, jel da? Ludo. Ne može... Ne sme da se srče. Da se srče? A to pitajte Milicu da sme da se srče. Ne, pa to je zadovoljstvo. Cijelo zadovoljstvo je u tome.
Samo domaće, hvali da se prekrstimo. Super je. Jel dobro? Mm-hmm. Lepo? Znaš, mi se sad jede ovo toplo ovako, znaš kako mi prija? Pa kako ne? Da, znaš, ej, ali bolje nego što sam ja pre probala. Stvarno? Ne, nije ovo što jako, super je. Da zezanje. Da. Pa baš mi je drago. Mnogo bolje nego ono što sam ja probala. Mm, super je. A Milica je za nas ovdje pripremila, pored Raštana, još nešto, pošto je ona poznata po tome da pazi na zdravlje, na izgled, na sve zbog svog sporta, tako da će nam pokazati, kako se zove ovo? To je sportska salata. Sportska, a kako drugačije je sportska salata? I ja nisam nigdje vidjela ovaj recept, sad ne znam da li ljudi to stavljaju i da li vole ovako da miksaju. Znam da imam par miliona vrsta salata, znaš i sama. Ali meni se to najviše svidio. Znači, meni se svidio spanać. Dobro. Stavim određenu količinu spanaća. Sve je onoliko koliko ja mogu da pojedem. Zato što nas nema puno, samo Stefan i ja. Pa ne volim da se baca hrana. Stavim malo rukole. Malo rukole, malo spanača. Jeste, malo više rukole. Stavim zato što je volim. Aha. I izražem malo zelene salate. Zelenu salatu možeš ti. Bravo. Super. I kobasicu. Ne ide po originalnom receptu, ali u Stefanovom slučaju ide. Zelena salata. Zelena salata. E, bravo. Stavimo krastavac. Kako ga sečeš? Pa ja na četiri. Na četiri, aha, da. Ovako. Bravo. Malo kobasice, da začinimo sva kobasicu. Tačno znam kako ti kad sama spremaš nešto, pa kad krene ono ovako, trči i napravi cirkus, čim okreneš leđa. Ali čim okrenem, znam. To je neverovatno. Evo ga. Bravo, super. Odlično. Paprika. Paprika. Da, ja uvek volim, uzmem i nekad i zelenu, ali uvek volim crvenu. Zbog boja malo onako, jel da? Mm. I kako nekako sad mi je ukusnija. Da. Pričaj mi, kako treniraš sad? Sa sestrom, šta radiš, kakvi su ti planovi? Da, sada sam, vratila sam se u Beograd i organizovala sam se, poslala sam Stefana da ide malo da odmori i mama, pošto je godinu dana 24 časa uz njega. Non stop si bila? Non stop sam bila uz njega i malo sam se umorila. Ne spavam noćima, Stefan ne spava dobro, pošto ništa ne jede i onda govore svi naravno da ne može da izdrži, nego se svako isto malo budi, isto, i mleko mu isto dajem. Isto sve. Ali bože moj, ajde, šta je tu? Još malo će to da traje. Hoće do druge godine najmanje, da ti kažem. Neću lažno da te tešim. Znači, još godinu dana, ma izdržat ćemo. Jaki smo, izdržali smo svašta. Ma naravno, nego šta. Kad su tako neodoljivi, onda nas kupe time. Ne, kad ne možemo bez njih da živimo, baš sad šta nam je? Mrkvica. Mi, mislim, mi kažemo mrkva, ali više argarepa. A to ti je to sve isto. To je sve isto. Da. I ono što ja najviše volim, Nataša, ja sam tu milion puta pokušavala da napravim kombinacije, ali obožavam. Znaš šta je ovo? Brusnica. Bravo. I obožavam kad to tako miješaš slatko sa ovim. Bravo. Savršen spoj. To je tako savršeno. Jeste. Evo, stavit ću sve. Mogu ovo slobodno sve. Slobodno. Zato što ljudi pomisle koliko zelene salate, kako ćeš od toga najesti. Ali kad jedeš sa svim grožđice. Bravo. I suvo grožđe. Odlično. Nećemo puno susama. Susam. Odlično. Ja ga obožavam. O, golica isto. Jeste. Bundeva. Bravo. I orasi. Odlično. Pazi, ovo je baš dobro, a pritom ne goji. A pritom ne goji. Sjajno. To je prste da meće. Ja danas cijeli dan, noćas ili jutros ili kako god. Kad god. Cijeli dan da prste poližeš, ali stvarno jeste tako. Dobro. Dodamo soli. Balzamiko i maslinovo ulje. Balzamiko, lepo. Otprilike je kašika. Jeste. Otprilike kašika, ali zavisi ko voli, kako voli, jer neko voli malo da je jače, malo više balsamika nego ulja. Ja volim više ulja nego balsamika. Uh-huh. I ulje, maslinovo, ovoliko? Jeste. Dobro. Gleda on sve što se dešava ovdje. Jel gledaš da to? I mešaj sad. I onda uzmeće Stefana da promeša. Jer bez toga salate nema. Isključivo sa kobasicom. Isključivo. To je taj recept u stvari. Jer onda kobasica pusti malo arome dok se... Znaš kad ima onih kuvara koji izmišljaju tako neku... Taj mi sastojak. To, to. Zdrave sportske salate. To, to. Mešaj, mešaj. Čim da budeš futbaler, mešaj. Eto ga.
ćemo da damo tetama da proba. Obavezno. Počeli smo pričati kako si se vratila i sad treniraš i sa sestrom i kakvi su ti planovi da završimo to. Što se tiče mojih planova, ja, da, treniram sa sestrom i mogu ti reći da sam presrećna. Znači, to je jedno baš uživanje trenirajući s njom. Ne mogu opisati kako sam se osjećala kad smo osvajali sve te silne medalje. Da, verujem. Te olimpijske i evropske. Mislim, ona je osvojila i prsten u WNBA. Znači, prva Srpkinja koja je osvojila prsten. Bravo. Ovo WNBA jeste. To je za aplauz. Baš lepo, jeste, za veliki aplauz. Jeste. Tako da, Anči je osvojila sve što se, skoro sve što se osvojiti moglo. I uživamo, treniramo, spremamo se za kamp koji je od 4. do 13. augusta i ovo leto. Bravo. I trudim se, to borim se da nađem sponzore i da... Sve to sama radiš. Jeste, sve to sama radim i uživam u tome. To su moja deca, koliko je on centar moga svemira. To su deca koje ja obožavam i koje su mi pisala između ostalog i kad će me videti kod tebe. Jeli, i da su jedno čekali Nataša i Nataša i Nataša, jer... Deca te mnogo vole, to sam primijetila, mene malo manje. Vole, vole i tebe, ajde, molim te, kakav si muzer. Budu li svi sportisti kako na tebe? Pa šta ćemo više u ali životu? Baš te vole i onda sam ja jedva čekala da dođem ovde kod tebe. Veliki pozdrav svoj deci, da se zna. Jeste. I veliki pozdrav i volimo i puno i ljubimo. I to je moj plan, generalno da, eto, taj kamp radim, da radim sa decom. Ja sam rekla, ne radim na kvantitetu, radim na kvalitetu. Nije bitno koliko je dece, bitno je da su ona prava, da će izabrati mene. Ja nekako više volim da doprem do roditelja, pošto to nije glupost. Ja kažem da ne mogu dete da naučim za 10 dana o košarci, ali mogu da ga usmjerim na pravi put. I da mu kažem šta god radi, i što god bude odlučio u životu, čime god bude odlučio da se bavi, da može da bude šampion. Koji god, da je to sport ili zanat, ili zanimanje, jeste. I... Bilo koje da je zanimanje, da, pravo si. Jeste. Milice, to su sve lepe vesti. Jeste. Drago mi, vidim da si srećna i zadovoljna. Baš sam srećna. Da, vidi se, zato što znam koliko je... Opa! Ajmo sad na kupanje jedno. Pa nek ide životu. Ovo je pre svega najveća mamina sreća. Kao što si rekla, sad će zbog njega još sve više i bolje i jače. Tako je. Da, i bolje razumeš sa decu i druge roditelje kad imaš i svoje dete na kraju krajeva. Jeste, baš razumeš. Imaš još neprospavanih noći, mila moja, puno. Imaš učenja brojeva, slova, škole, sve te još to čekam. Neka, to je super. Jeste. I jedva čekam. Jeste. Samo nek su živa i zdrava. Baš tako. Pa, spavat ćemo se. Spavat ćemo se jednom.